Marko Šišljagić nam dolazi iz Modriče. Ima 25 godina. Modriče u Bosni i Hercegovini. Nikola Rokvić mentor. Anđeo čuvar, prva pesma, Saša Matić. Da vidimo kako je to Marko radio s Nikolom. U bolesti i u zdravlju, u bogatstvu i u bedi, tvoj sam anđeo čuvar. U moći i u nemoći, u sreći i u nesreći, tvoj sam anđeo čuvar. Da kad me zovneš stvorim se, da kad ti smetam sklonim se, veri anđeo čuvar. I nikad da ne dozvolim da nekog ludo zavoliš kod tebe, anđeo čuvar. U dobru bit ću dobar, u zlu još dva put bolji bit ću ja. Da digne te kad paneš i ne da ti da staneš, i po besima ko ljubiš drugoga svojih se krila odreknem, jer ne mogu da poreknem da ipak samo čovjek je anđeo čuvar. Meni se ovo svidjelo. Bila je to prva pesma Anđeo čuvar Saše Matića, a sada Marko Šišljagić iz Modriče. Evo drugu pesmu, Nema te nema, Aco Pejević je u pitanju. Ana Bekuta je za sada dala jedini glas od strane stručnog žirija, a mi slušamo kako se Marko pripremio za drugu pesmu. Koštala si me, ko nije napre, sve ti je bilo malo. Ti kriva si za to što mi drugova ponestalo. Sa tobom da ostanem, radio sam sve, zadužio na sve strane. Nema te ne. Kad vreme dođe, za greške da se plati ti, već tuđom ćeš se zvati. Nema te nema, a ja već sutra bit ću u sto problema. Za noć ostanit ću, kad vreme dođe, za greške da se plati ti, već tuđom ćeš se zvati. U sto problema, za noć ostanit ću, kad vreme dođe, za greške da se plati ti, već tuđom ćeš se zvati. Pa šest! Gospodio si šest! Hvala puno, hvala svima, hvala. Ne znamo do čega je, da li samo do tebe, da li do njihovog raspoloženja, bez obzira, pišemo šest da i direktno si se plasirao u treći krug, predstavi se. Hvala puno svima, hvala stvarno. Predstavi se. Marko Šišljagić, imam 25 godina i dolazim iz Modriče. Marko. Čekaj, Marko, kako si prošao u prvom krugu, šta se tu desilo, samo ispričaj. Dobro, tu je bilo... A pa šta je bilo? Duga je to priča. Zanimljivo, duga je priča, da. A nema duge priče. Je li bio panik tastera? Šta je bilo? Je li si izdobio neki glas? Nije bilo panik tastera. Okej je bilo, ja sam zadovoljan. Borba je bilo. Čekaj, izdobio neki glas, nisi? Da, jesam. Koliko? Dva glasa. Bilo je od Jelene i od Nikole. E, to ona zanima. A, to je to, aha. Dobro. I onda je izabrao Nikolu da mu bude mentor.
I zbog toga sam imao neprespavljene noći, stvarno. Da, izvine, moj mentor, pokajao sam se, stvarno. Pokajao. Kako si se pokajao kad si sad dobio šest glasova? Kako si se pokajao, dobio si šest? Nije ja, šta ću? Pa ne, razumeli smo kontekst, apsolutno sve u redu. Čekaj, ovo je, sad pusti i pema njisa. Ovo je sada važno, čekaj da mi čujemo. Što si se pokajao? Nije se pokajao, samo je teo da bude gentleman. Teo gentleman. Pa cura ga gore ufatila i izribala, nije smio zbog žene budući. Ne, nego kad je došao u Vodiću, svi su rekli... Tako, čako, ovaj, djevojka navijala za Jelenu. Izaberem Jelenu, da. Hoće da te se reši, šta? Pa može to da bude. Ne. Čekaj, bre, Šišligiću, šta je bilo kad si došao u Modriću? Šta su ti rekli oni tvoji? Pustite, dečko. Čekaj, molim te. Pa iskreno, najviše komentara bilo je vezano za to. Pa zašto ne uze Jeleni poboku? Ali vidi, dobio si mentora. Ona bi skinula. Skinula? Skinula? To su komentari sa ljudi. To su komentari. To su te konotacije. Ne bih te skinula. I pozdrav za tvoju devojku, ne mora da brine. Ja sam ovde i dala sam ti glas. To je isto dobro. Dobro kao da sam ti i mentor. To je odlično. Pa ti misliš da se ona seća da li ti je bila dala glas pa je nisi uzela. Pa nema pojma. Ti si za nju sada premijera. Ona te sad vidi prvi put. Onda je super. Onda je stvarno. Ali mentora si dobio stvarno dobro koji te pazi. Znam, hvala i mentoru. Od skoro ničega do direktnog prolaska. Hvala mentoru, srce pa još. Pa to je poenta. Ljudi koji prođu loše, sad daju sve od sebe i to urodi plodom, kao što si video. Bio si super. Ma ja, nema daju sve od sebe. Mora da imaju i nekoga ko će ih usmeriti, ko će ih naučiti, ko će im dati tačno... Ali na kraju ipak sve od njih samih zavisi. Naravno, jeste, Marko je veliki radnik. Prvi put kad smo se videli, bilo je onako... ovaj neki problemčić, drugi put već i sve ispravio i otpevao je bez greške. Nije loše nikad se ne pojavi. Pravo Jana kad kaže, oni koji loše prođu u startu, onda se baš potrude i zato briljiraju. Marko, šta će sad reći kad budeš otputovao u Modriću? Šta će ti sad reći? To će nam pričati kad se vrati. Pa iskreno, ja nadao sam se prolasku, ali ne baš sa šest dana. Tako da ne znam, stvarno, to ću morati na putu da razmislim. Šta ću da odgovorim? Pozdrav za sve Modričane. Ajde, sa šesticom pravo za Modriča. Hvala svima. Živjeli. Bravo, čestitamo. Naravno i Marku i Nikoli. Sjajan dan. Samo napred i nećete verovati, evo još tako malo, pa baraš.